Na tradicionalnom godišnjem koncertu ansambla Doma kulture nastupili su prvi i dečiji folklorni ansambl, ansambl veterana, narodni orkestar, hor, dečija pevačka grupa i polaznici škole gitare. Dragan Vidanović kaže da vodi školu gitare već 15 godina i da je sve veće interesovanje dece. Pa to u principu varira, u poslednje vreme se pokazuje malo veće interesovanje i koncerti su im jako značajni. Pre svega sviraju gitaru zbog koncerta i nastupa pred publikom. Večeras će izvesti neke vežbe koje su radili i neke teme iz filmova poznatih domaćih serija i sličan repertoar. Prvi folklorni ansambl izveo je igre Gornjeg Visoka. Folklorom se bavim već 10 godina i ovakvi novogodišnji koncerti su veoma značajni za ansambl Doma kulture, zato što su oni promocija ove naše umetnosti. Večera su na repertoaru koreografije igre iz Gornjeg Visoka i igre iz Pirota, koje ćemo izvesti i zatvorit ćemo igrama iz Gornjeg Visoka. Na godišnjem koncertu publici se predstavilo više od 250 članova svih sekcija ansambla Doma kulture. Ovo je odličan način da prikažu šta su tokom godine radili.